Zdravo svima. Danas radimo pitanje za 6. razred, a pitanje koje sam danas postavio glasilo je: Miloš je na poslednja 4 testa iz matematike imao 87, 95, 91 i 82 poena. Koliko mora da dobije na poslednjem 5. testu da bi mu srednja vrednost bila minimum 90, što je dovoljno za peticu? Ja ću ovo pitanje prvo da odradim na srpskom da bismo razumeli matematiku, a potom i na engleskom, da bismo imali priliku da vežbamo i na engleski. I ono što je bitno kod ovakvih pitanja jeste da postavimo pitanje na pravi način, odnosno da ga razumemo. Imamo ovdje nekoliko podataka koje moram da upišemo, a to je da je Miloš na poslednja 4 testa dobio 87, 95, 91, 82. A na poslednjem 5. testu mi ne znamo koliko Miloš treba da dobije u ovom trenutku, pa ćemo da stavimo plus x. I kaže se da srednja vrednost treba da bude veća od 90, što znači da kada saberemo sve ove brojeve, srednja vrednost treba da bude veća ili jednaka 90. Pa stavljamo znak za nejednakost, odnosno veće ili jednako 90. Izračunavanje srednje vrednosti dobija se tako što se saberu sve vrednosti koje imamo do tada, pa se to sve podeli sa ukupnim brojem predmeta, odnosno brojeva. U ovom slučaju taj broj je 5. Stavit ćemo 5 ovako. Kada sada sve ovo saberemo, dobijemo da je 355 plus x podeljeno sa 5 veće ili jednako od 90. Pa sad u ovom slučaju sve moramo da pomnožimo sa 5 da bi se oslobodili razlomka. Što znači da 355 plus x je veće ili jednako od 450. I sada je samo jedan korak ostao od rešenja, a to je da oduzimamo 355 da bismo dobili x. Što znači da Miloš treba da dobije minimum 95 poena na poslednjem testu da bi mu ukupan srednji iznos bio bar 90. Sada ću ovo pitanje odraditi i na engleskom. Vidimo se u sledećem videu.